Haydi haydi. Mreže morate da izvadite. Ideš, izvadit ćemo. Nema problema, ja vas čekam da izvadite. Da vidite vi šta to radi. Pa vidimo vas, što je znamo. Namjerno sam izašao da vetam mrežu. Ja sam radio to. Ja sam bio u sumariji ribočuvar. Ovo je to. Ovo je to stradali.